I jednu paklu cigara. Ja ću biti tu da te podsjetim šta je. Hvala ti. Pet mlijeka, kilo šećera, konzervu, nes kafe i cigare. Koje cigare? Kamel. Imaš tu 400, mislim da su 350, nema veze. To je to. Ne vredi. Ljudi, da znate da ovako nećete moći funkcionišati. Znači sljedeći put. Prvu nedlju ste se svi, ono, kao sad ćemo mi sami da budemo u budžetu i svako sam da kupuje. Vidite koliko je ljudi. Stano, ukupno uđe 15 ljudi, daj Bože za ceo... Max 15. Daj Bože 15. Ja sam isto, ali brate, šta ću, ne mogu ja sad... Znači ti reći moće. Pa neću, evo ja dajem nekima... Ja ti za 5 ljudi uzijem. Znam. Nisam očekivao da će i svi ostali da se raštrkaju prvu nedelju iz budžeta. Ne može tako, i upravo je on. Odabrani su mogli tako da kupe... Tako je, da se spakuju četvoro bar. Bar za njih, i mogli su da kupe još nekome, razumeš? Tako je. Daš tri, mi smo kupovali po 4-5 spiskova. Znači već je problem što 10 odabranih ulazi. Da, odabrani su, moglo je dvoje odabranih da kupe za njih 10. Tako je, to sam ja tebi malo... A moglo je četvoro, a moglo je četvoro odabranih da kupi za još ostalo. Nebitno, ali to se tako radi. Odabrani, gledaj ovo, ovo je sve posebno. Sve odabrani i pride još. Ovo je sve posebno. Mi smo kupovali za po 10-12 ljudi prošli. Pa kad ostane 30 ljudi ne može da funkcioniš, a ne 60. Mi smo prošli godinu uzimali 12-15 ljudi. Nema šans. To rade odabrani, razumiješ? Ja sam nova, ne znam, evo ja sam sad uzmano... Četvoro, za još tih kakvi šest odabranih i svako još po troje ljudi uzme, razumeš, na primjer. Ali oni kupuju za neke druge ljude, jer kapi... No, brate, e, ali najče da ste juče u sobi pričali kao, okay. Tu smo svi da se pomognemo, bit će pasulja, bit će svega, bit će kurac. Rekao sam vam, to je prva nedlja, daj Bože. Već sada ne umete da se... Da, da. Nema, evo ti sad pola kuće neće da uzme ništa. Normalno. Debili jebote. Ti izračunaj šta ti treba. Da, da, pet kutija cigara. Šta? Ma ne, ne, opušta. Oću, oću, brate, oću. Oću, oću. Kenja mi se, prdim se. Pisao mi se, kenja mi se, prdim mi se, gladan se. Pa, jedno pakovanje viršle, hleba, dva, jedne makarone, jednu tunu. To je to. Jedno, dvije, dva pile. Vidi samo za dvije, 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 možda uđe još jedna tura, maksimum još 5-6 ljudi može. Ako bude bilo, ako bude bilo. Ne, kokice ćemo kupiti na žut. Unjo! Nisam jednom bio vlada ove sedmice. Hodam kućom, neko mi da banan, neko mi da čokoladu, neko mi da pet kriških hljeba. Uvijek mi se otvori nešto. Levo, prvi taj. E, to je svinski budu. Kako nema, e, to je svinski. Je li ima neki rođendan ove nedlje? Nema. Danas je rođendan Milić. Neće biti. Ima onome čovjek. Zbacu i kokice ne možeš. Nije, nema ništa. Kupćemo kokice na žurci. Jebate se kokice. Smo dobri danas. Vraćamo robu. Dobro, ko je sljedeći na redu? Dobro, samo je ona odabranima. Onda Milica ulazi, a? A kako je Milica dospjela prva? A ona je odabranima, da.
Jel od odebrani samo žve, vas je Sneža. Gde je Sneža? Opa, s nekim mora mi kupiš nešto. Šta ja idem po 30.000 da kupujem je? Ima spisak za to? Ne, pa za mene. Treba stoj pored brata da mi kažeš. Može. Može. Evo ovako. Rekla sam joj da mi 2000 kupiš. Šta? U grupi sam 6. Dvesta, to je Miljani, 4 nudle govedina, ali reći ću ti ja. Da, da, okej, okay. Ništa, ja tebi dajem pare, ali ja sve znam u glavi, okej. Ja sam odvojila ovako reći. Ne moraš sve daj ako ima tačno što te boju. Ne moraš da odvojaš. Ne moraš, sve ćeš pare da daš na gomili, da ti broji, ne možeš tako da daješ. Ja ću da ti kažem, ali sve pare spoj slobodno, zato što ćeš sve da daš na kasi da ti broji zajedno, neće ti broji posebno. Što sam još teo? Kako je stavila 600 dinara? Slobodno spoji moje pare sve. Samo ovo zadnje su 17, 18, 19, 20. Evo još 200, to je za jedna jaja. Pamtim ja sve, ne moraš ti ništa pamtiš. Lopatica, limun. Pakovanje, pleba, da blažem arenice. Dva je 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 Ali tači, to je tačno, Ivane. Stvarno, Uroše, jebote, ti mi objasni, molim te da li ću da je dam. Jesi ti brojao? Da, ja sam brojao. Pa šta si ti brineš? Zato što je moj početak. Pa ne brini se ti. Koliko što moja kravica, bebice? Zezno, što ko skupa? Strašno. 40 dinara. Šta da još imam da mogu da uzmem? Ajde, gasi se, uzimaj, brate, kore si jedini. Ima, ne, imaju to na papir. Ima. Gde? Pa kupiš nešto. Svi koji šmrčete, koji šmrkćete, kupite sebi maramice i toalet papire. A koliko što velika CD-vita? A? Ivane? A nije do njih, brate, dok ova izbroji, nije do njih. Ivane? Korpe se napu, kasa je problem. Dok ona izbroji, brate, dok... Ma da požurite vam. Košta velika CD-vita? Neki ti ćeš nešto mi kupiš. Ova velika, kako košta? A, Ivane? A? Kako košta ova velika? Ne znam, ja to ne kupujem, mislim 200. Vidi, ovo još Goca sama jebat. 200 je mala, ali velika. Velika kako košta? Goco! Goco! Češ da ti pomognem? Ajde mi pomogni. Čekaj, Milice. Ej, polako. Ja sam odabran, jebot. Da, da. Ne ste mi toliko da uzimaš, možda se zvoniš. Prvo uzimam moj spise, prvo jako stigneš. Znači samo korane, ono, ili ne. Ili za ovih 200 dinara, koliko gorana mogu da kupim, bebice? Po jednu, dve možeš. 70, tri gorane. Znači, na ovih 13 kupim još tri, to je 16. Koliko ima, ja ću... 6 da kupiš, ne 6. Koliko ima gorana? Sad imam našto, mi, ovi, Stefane. Na jok nema više gorane, 6. 20 komada su... Imali jaja. Koliko ima gorana? Malo. To do tebe neće ima. Evo da brineš ti. Aha. Ali mi je kontam jedan. Nema ni kontam, druže. Ali funkcionuje se tako što jedna žena... Čekaj, ako meri od Niko. Evo, ovo budu dve na kasi. E, prvo sam... Čekaj, čekaj. Mateju. Koji za koji pregled, ono... Sneža. Nemoj, pa sad te još da uđeš. A gde ćeš? Sneža! Mm.
Musaka. Musaka, ne trebaju ti pa. Ko kaše, ne kupi sebi lovorov list za kašlj, to je dobro. Seri debeli. I fina djeti. To je dobro za kašlj, ozbiljno, bez jebancije. A ne, samo ovo. Znači, to je isto dobro. Ne, ne, samo drugi. Ono šansa, ja to će mi izbrati. Jedino imam da pomoći. Mleko. Mleko. Jedno mleko. Mleko. Biće ona, vidio sam. Gale, aj vidi, uzmi Porsche, druže. Branka, jesi sad? Jedi omara. Pa ne mora, samo stavi gore. Kako je sati kadra? E, aj stvarno, brzeti se da ne bi ideliš omare. Pa ne može, oni su brzio, mora ona. Oni čekaju. Viš da je sama? Bole me pička što. Možeš da izvučeš kafu, vidi čove. Ajde, kakvi ide bolje. Ajde, ubrzaj se malo, brate. A daj što oni ne uzmu to i mere. Ljubavi, zdržice. Kad uđeš prvo idi do gora, no uzmi sve gora neko tam ima. Postoji ženi koji. Gora, no ima još 4 komade. Još 4 komade. No onda meni ne treba. Režo, jesi ti sledeć? Ej, živote, joj, mama, mama, gdje mi se probi se baraba. Daj, bro, ovo još niko nije izašao, džaba sam trčao, baki, brate. Nećemo mi ni stići, niko neće ni stići. Ovo će ova tura i ovo odabranice samo kupiti. Ko je to toksina? Da. Dok, ja sam zakon da si sam u prodavnici. Kadro, banane su ti crne skroz, da znaš. Da, ako imaju one baš lijepo. Nema, vidim ga da. Imaš jabuki. Pa ja si kupio jebote feferone koje će ti kurac, da umrećemo od ljutog, bre, da li si bre bolestan u glavu. Pokazivaću ti ja prstom, ako stigneš. Odak. A pošto nećeš, ti što će feferon? Pa jedemo ljud dobro. Oni se da preteruje se. Izaće vam šuljevi. Oće. Gasta se, izaće ti šuljevi na šupak, mili. Pa ne smijem to da jedem. Jeba malo. Gale! Izaće ti šuljevi. Si šuljevi će ti izaći. Pritom mi uzo i feferon. E? A? Pa ja sam iza njega. Ja sam treći. Ali ima ovi odabrani još njih dvoje. Ovo ćeš troje. Još troje, koji ćeš treći? I Mateo, bre. Sad, odabrani. Koliko je lavor? Radite pare, sve. Prvo pare, pare. Dok ona izbroji, dok ovo je rada ti su ne. Nemoj da te da učiš, na. Ora, uroš. Boko te govori. Ja nisam govori. Ne brini, ne brini, to je na kraju, na tako. Samo ti cigari izbroje. Ne brini. Ha?
Ajde, manekeni. Lepo izašao ovako. Nije. Evo, zato ja kažem. Perso. Mora. Slušao. Mudro. I origano, naravno. U daljču. Jel imamo para? Kupuju za tetora, za prve tetora, ne bi bez. Da. Sad će srce. Ja bo ti ne mogu da veram, brate. Crkla kasu. Pazi! Ma ovo je zajebancija neka. A cigare? Jackie, Dadak. Thank you, bitch. Šta si rekla? Ajde, gasni se. Pile. Ko ti kupuje, Jackie? Pa, na vi. Joj. Jo, moj nam za 5 kuna. A noj? Kakav? Hoćeš mi neku kaču? Neću. A jel prošao kasu? Pa, svi su na kasu. Jeste se preračunali nešto, znaš? Gaf plastu. Gaf se gotovo, ajde se neka izađemo. Ali vali, ušao samo za sebe. Pa daj, brate. Pa nije, brate, u redu, ima i ostalih. Ovdje generika treba da... Tako malo tretiram. Treba imati skarat po pravu. Kakav mentol. Ide ova sad, ova. Daj, snježi, što te nisi prije nje ušla? Ajde bre, krmačo! Juj, izvini. Kako sam to rekao? Sa Bakijem? Jesmo se spojili ja i Baki. I Kadra, i Kadra. Kadra, ja i Baki smo. Nas troje. Pa nemam koga, brat. Munja! Ajde, brati. Imaš tamo cedevicu, imaš. Da, hoćeš ovo veliko ili malo? A gde je Karić? Pa koliko je to veliko? Je, ja sam pored tebe, gde si ti, ne vidim. Možeš i ove dve malo. A, to si, ja, lepi moj. Izmi konflikt, sve, znaš. Konflikt? Konflikt, da. Koji? Levi ili desni? Koji, imaš plavi, imaš i ovaj dvoj. Ovo što se uzem prošli put, ako se uzem. A ovaj bolji od 190 dinara, onaj 600 poved. Pa ništa, onda uzi taj. Da, 190. Ovo šesto je. Makarone, dve, tri. Dobro. Traje makarone, uzme sup, ovo ljudi nudla opet. Dobro. Jedno, četiri, pet komada. Hleba, jaja. Hleba, jaja, uzme. Tunjevine, one. U komadu. Snežo, jeste sledeća? One petit keks. Petit, gore dva uzmi. Mleko, nemoj da zaboraviš. Dobro, koliko mleka? Jedno, tri, pa uzmi četiri. Tri, pa ima i tamo jedno još. Ima jedna i gotovo. Ja znam. Onda četiri. Pa četiri, slobodno uzmi mleka. Četiri mleka. Lek, uzmi ako ima jogurt. Dva ova jaja. Dva jaja obavezno. Uzmi nam onaj Verlund Vajnes, onaj Vajnes, keks jedan. Vajnes, aha. I uzmi onaj miks dole za grickama, resim. Dobro, dobro.
Hoćeš tomat? Ko? Tomat, onaj. Ti si prvi bio. Kečap, da skoro skremo u spagetu. 10.200 sigurno. Pa može, mak za makarone. Da, hoćeš malo luka. Pa da izist, ma si 10.000 druga. Da izist tamo, onako. Pa možeš i to, uzmi malo jabuki. Ulja. Da, uzmi jabuki. Malo ulja. Da, ulja uzmi. Što ne gledate, brate? Uzmi jabuke. Brate, ja mu kažem tebe da nema šanse da je ovo, brate, 5.000. Onda uzim maramice, dva pakovane. Čekajte da svi prođu pa se vrati. Laži, laži ih maramice. Kadro? Lavo risk. E, imaš kod sebe par? Pa daj mi 1.000 dinara, ne znam koliko će nam ostati, jer smo mi poneli 6 soma. Čuješ? Koliko vam dao? Pa nije sad, nek da 1.000 dinara. Ono će piletinu neku i banane. To mu nije više od 1.000. Što mu tražiš, zašto? Pa za piletinu i banane. Pa će imati dovoljno 1.000. Pa guza tada 3.000 dinara bi otišlo u kurac. Pa nek da samo 1.000 dinara. Pa ćemo vratiti ja kusu koliko god je. Ne ta! Ja mi imamo ovde 6.000, ako dam i za njega, ko znam koliko će nama biti. A on nije dao ništa, misliš što? Pa ništa, ništa. Pa ne može. Pa čekaj ti da prođe svi. Ima veze, brate, pa nije ni njena krivica ni moja. Prvo nama, brate. Znači, burazeru. To, to. Ako ne zapali, je bi ga normalno. To, to, to. Znači, pa posjetno ne kriv, nije kriv. To, to. Ne moguće. Dođi kadro. Mogu da izračunam ja još jednu. Ajde, kad kurac posle mart. Molim. Pa da ćemo da imamo dovoljno. Ne, to ja ti kažem prošle godine se dešavalo. Šta mene boli kurac? Pa iće, znači Digitron ne radi, nije ja, nije ona. Digitron, znači samo prvo ko radi na ukrad. Ne radi. Čemu u međunski onda su pustu kad nije naše vojne dane 6.000. Pa, ali dobro, on je pustio, ali želim da ste pustio 4.000. Nije pustio kido i ništa. Posle Marka. Ali, slušaj, idi pustio. Dobro, posle Marka. Pa zna, samo da izgleda. Ti sam uzim i pokazuj stavlju korpu, ja ću ti reći otprilike. Već ste će drugi Gastoza. Gastoza opet će dođe. Znaš? Zašto? Ajde, brate. Zato što mu nije dobro ja se računalo. Kako, zato što? Nije mu dobro se računalo. Nije dobro računalo? Da. Ja ću ti daš ko, neću budem sedam. E, Kevra, vidio sam neka i ona kucala nešto. On je naš, nije, brate, to. Nije da te ložim nešto, ali ozme. Brate, kad nije u redu, nije u redu. A stani, brate, sa strane po posli, kad bude uđi, brate, i neko vam vrati par. Dakle, 2.000. Ako bude bilo... A odakle će 22.000? Obe ono naš. 22.000? Znaš kao aj veća manja. Koliko imaš dole? Bre, nije ovo rulet. 22.000 ti je spisak. Prate, feferone mi se jedu. Ha? Jesam. Pa ispeći ćemo ih. Ma dobro bre. Šta niste uzeli da uzem ja? Ako ima ne radi se o tome. Gledaj, ovaj bre ima lovu bre, stani, ti uzmi kvasec za... Stani bre, odrađeni smo. Ja sam brizde, rađen i uvređen. Dobro, sad čekaj, polako. Ako ne stigramo u prodavnicu, ću večera da kažem. Dođeš što? Palo nameštaja da gledaju. A ova palenta, baki? Ova palenta, gde ti je? Pa evo ti ovaj što jede, ovaj dečko. Sa čime? Sa mlekom to? Pa, može i jogurt, može i mleko. I to nije lošo. Pa, samo ne znam kako se to sprema baš. Pa lepo, brate, na vodu i... I ono, kao zgusne palenta na vodu, a? Palenta. Voda i vrtiš ono... Palenta, voda, malo ulja, malo soli. I to je, pa dobro, to ćemo i to ćemo. Što je, nek ima, brate. Aj, Snežice. Ulaziš sa te, čak da vidim. Fora je što 85% ljudi ovde nesposobno za kupovinu, brate. Ajde. Brate, mi smo na malim budžetima delili hranu ovde, brate. Na malim budžetima. Mislim da je neko kupio, brate. E, ajde, stvarno, da preteruje. Ajde u tri kuta. Maj ti ju. Ti ju. Jedan, dva. Tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset,
11, 12 minuta. U suštini ja sam pre njega stigao, ali ću ići posle. Ali sam pre njega stigao. 13 gorani ima, 13. Da, 13. Za onih 200 mi kupi još limun cedevitu. Tako. Tako. Sedmi. Gde ste, Dorice? Ipak sam uzao 13 gorani. Baci kosko. Tako je. Naravno. Sve što poželim, to i dobijem. Sonja, ne mogu sa mojim da se svađam. To sam rekao zbog ove devojke koja je rekla da neću uzeti. A? Ova, fudbalerka. Šta ga pitaš? Nema šta da pitaš. Matija, mogu ja? Čekaj, Terzice, Terzić. Što je ovo uzima za mene? Što mi uzme sve? Musli, jogurt. Pazi Dugaličku, druže. Big mix. No, I like one.